Dobro jutro Vanja tebi i dobro jutro poštovani gledalci iz Pirotske gimnazije. Ovo je prvi broj novog časopisa ove škole. U pitanju je časopis, kao što vidite, zove se Immunity. Kompletan autor ove publikacije je učenik drugog razreda Nemanja Krstić. Nemanja je moj sagovornik. Nemanja, pre ovog časopisa nastao je film Vreme korone. Kako si zapravo došao na ideju najpre da napraviš ovaj film? Tako je, podstaknut medicinskom situacijom sa virusom korona. Pre svega režirao sam film o virusu korona, gde sam razgovarao sa najeminentnijim stručnjacima iz oblasti medicine i raznoraznim univerzitetskim profesorima. Pre svega profesor dr. Darija Kisić-Tepavčević, ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i zamjenica direktorke Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut, primarius dr. Predrag Kon, načelnik jedinice za zarazne bolesti Instituta za javno zdravlje i Zavoda za javno zdravlje Beograd, profesorkom doktorkom Anom Gligić, koja je bila šefica nacionalne referentne laboratorije Instituta Torlak 1972. godine za vreme variola vere, docentkinjom doktorkom Aleksandrom Dutinom sa klinike za psihijatrijske bolesti dr. Laza Lazarević, Matthew Freemanom, on je asistent na Univerzitetu Oxford. Je li bilo teško doći do svih ovih sagovornika u to neko kratko vreme i posebno u ovo vreme korone kada svi oni i tekako imaju mnogo posla? Naravno, ali svaki rad zahteva da mu se apsolutno prepustite i zahteva veliki trud, jer rad u ovim programima je kompleksna stvar, jer se radi o najsavremenijim programima za obradu videa, a i ovaj časopis je rađen u Adobe Illustratoru koji se koristi za New York Times, Times i mnogobrojne druge svetske magazine. Je li se i tokom pravljenja filma rodila odmah ideja da napraviš i ovaj časopis ili je to došlo nešto kasnije? Naravno, časopis je nastavak filma Vreme korone i sadržaj filma i časopis je gotovo isti. U časopisu govorimo pre svega o prvim danima koji su obeležili pandemiju, prvih 100 dana, počeo 31. decembra kada je otorinolaringolog Li Wenliang obelodanio medicinske dokumente na kineskim društvenim mrežama, zatim o solidarnosti u doba epidemije, jer ovo je vreme kada je socijalna distanca i socijalna izolacija nešto što je neminovno, ali moramo i da mislimo o socijalnim slučajima i ljudima koji ne mogu da se zaštite u dovoljnoj meri. Zatim o istoriji pandemije, jer u ovom trenutku čini se da nećemo prestati da pišemo istoriju pandemije od SARS-a, MERS-a, španske groznice, ptičijeg gripa, variole vere i mnogobrojnih drugih ratova, prirodnih katastrofa. Ima li već naznaka kojim ćeš se temama, a naravno tiču se korone, s obzirom da je i ceo nedeljnik posvećen tome, baviti u nekim narednim brojevima, da li već pripremaš neke tekstove? Stručni konsultant ovog časopisa je profesor dr. Miodrag Stojković, genetičar sa Harvarda, koji radi na Institutu za genetiku pri Univerzitetu Harvard u Bostonu, Masačusetsu, i on već predlaže neke teme koji bi mogli da se bavimo u narednim brojevima i dotakli bismo se intervjua iz filmova sa profesorkom Darijom Kisić, sa Predragom Konom i drugim gostima. Kada je počelo generalno tvoje interesovanje za novinarstvo? Ovo je pravi iskorak u ovom našem svetu, tako da kažem. Iz srpskog jezika i književnosti se takmičim još od petog razreda osnovne škole i već sam imao dva časopisa koji su, jedan je bio predstavljen i na jednoj televiziji u Pirotu i od tada je krenulo interesovanje i za literarne radove, ali i za književnost uopšte. Hvala ti mnogo na ovom razgovoru. Nemanjin razredni starešina je profesorka biologije Aleksandra Zdravković. Aleksandra, hvala i vama na izdvojenom vremenu. Kako ste reagovali kada vam je učenik rekao, eto profesorka, ja bih da pokrenem jedan časopis na nivou škole, i našao je vremena, pored svih svojih obaveza školskih, da radi ove dodatne aktivnosti? Pa pravo da vam kažem, i nije bilo veliko iznenađenje, s obzirom na Nemanjine mogućnosti interesovanja. On je malo skroman, iskreno da kažem, njegove interesovanja su mnogo šira. On pokazuje interesovanja podjednako i za prirodne i za društvene nauke. Evo, počet će konkretno što se hemije tiče, da radi po posebnom programu IOPU 3 za nadarenu decu. Takmičio se iz geografije,
rekao je to već za literarne radove, zaista je fantastičan. Što se informatičkog znanja tiče, tu prosto je bespredmetno da pričamo o tome, jer ni sam film, a ni časopis ne bi mogli da izgledaju tako kako izgledaju bez svega toga. Tako da prosto je došlo nekako prirodno i normalno i očekivano, ali naravno nikog nije ostavio ravnodušnim. Pre neki dan kad smo baš gledali i listali ovaj časopis koji je izašao iz štampe, baš tog dana je izašao iz štampe, i direktorka i ja i kolege koje smo se tu zatekli, zaista smo bili fascinirani i formatom i tekstovima, sadržajem, grafikom, znači, pa čini mi se da bi se neki i profesionalni mediji možda postidjeli pred ovakvim jednim sadržajem. Pandemija je poremetila generalno i obrazovanje. Kada je sve krenulo marta, škola se odjednom prešla na online nastavu. Danas je to nastava u školi, ali opet u sve mere, poštovanje svih mera predostrožnosti. Kako je po vama to uticalo na učenike? Imate, pretpostavljam, neki uvid u sam tok, s obzirom da radite sa njima svakodnevno? Da. Što se mog odeljenja, to jest Nemanjinog odeljenja tiče, imamo sreću što je grupa mala, oni su grupa za sebe, sama za sebe grupa, pa u saglasnost roditelja, oni svake nedelje idu u školu, znači u tom smislu nemaju osjećaj da im nedostaje živa reč i učionica. Međutim, što se tiče drugih odeljenja koje su velike i moramo da ih delimo na grupe, evo, završio nam se prvi klasifikacioni period. Zaključak većine kolega na sednicama je bio da se osjeća značajna razlika u kvalitetu znanja odeljenja koja idu kombinovanim tipom nastave u odnosu na odeljenja koje su svakodnevno u školi, nažalost. Takva je situacija. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Dakle, nemanjka učenicima gimnazije, entuzijazman u ovo doba korone, dokaz za to je i ovaj Nemanjin časopis Immunity, koji se dakle bavi konkretno ovom temom. Toliko iz Pirotske gimnazije za ovo uključenje. Studio.